Jeste bre, igračine, i dobrodošli u novi video! Kao što možete pročitati iz naslova, za ovaj klip vam donosim Fortnite full gameplay. E sad, najiskrenije, ja sam previše umoran, danas sam imao nekih obaveza, previše sam umoran, nisam stigao da snimim neki quality klip, od sutra klipovi kao po starom, ali za danas sam spremio jedan mnogo dobar Fortnite gameplay koji je bio na streamu, znači ako ste gledali stream, videli ste, ali verujem da ćete opet uživati, vi koji niste, obavezno pogledajte. Znači, u pitanju je game gdje sam imao 11 killova, znači nije uopšte malo. Obavezno pogledajte kako se odigrao game i kako se završio. Mogao sam lagano crknem, ali sam na kraju ipak pobedio. Ti koji oglaš, ako mi nisi zapratio na Instagramu, ja ne znam šta čekaš, @tešićmarko, zaprati odmah da dođemo do 15.000 followera. I još jednu stvar da kažem, večera stream. Znači, večera se očekujte stream. Oko 8:30 ću ga upaliti, ako se ne varam 8:30, 9:00, očekujte obavezno stream. Novi deo najglupih ljudi, to je definitivno. Novi deo mojih cringe Facebook statusa, i to će biti. Šta sam još mogao? Znate kako, igrač iskreno nije lako daily upload, znači... Nestane vam kontenta, znači ja se divim PewDiePie-u koji izbacuje 5-6 godina već ono daily upload. Ili Muđi, brate, Muđa tera već par godina, 5-6 godina, ne znam ja koliko, 2013, znači 5 godina. Ne! Blisa kamere. Gdje je ovaj big shield? Pa glup si, nisi trebao da ulaziš uopšte. Jel neko od moderatora tu igračine? Mislim moderatori. Pa dobro, i moderatori su igračine. Samo da im dali neko od moderatora tu. Snobi, aj mutiraj ovog propalog youtubera, može? Hvala onaprej, brate moj. Deagle, nice. E, znate šta, koristit ću ovu, ovo, Deagle i P90, pa da imamo kako će biti. Hvala Snobi! Snobi, pripremi se da igramo duo još malo. Tešiću, donirao sam ti jedan dolar, nije ti stiglo, nema šansa da ne stigne, druže. Možda tebi jednostavno nije proknjižilo, što bi se reklo. Imao sam prema tebi malo poštovanja pre onog kačenja četova i drugih sranja. Fuck! Ne, ovaj će me ubiti. Moram se nahilo. Poz mare, videos, veliki pozdrav za tebe, brad. Nezi dole, debilčino, jesi ti stvarno mislio da ćeš na mene da kreneš? Jesi ti stvarno mislio da ćeš na ovu igračinu da kreneš? A gdje je lik? Okej.
propali youtuber, ako i dalje gledaš live stream, samo ti kažem, mutiram se zato što spamuješ jedno isto po 10 puta i samim time zbog toga me nerviraš jer svaki tvoj komentar vidim, ali ne odgovaram zato iz prostog razloga zašto me nerviraš tvojim reklamiranjem, a to nikako ne volim, tako da druže, zbog toga si mutiraš, mutiram, da ne mislim da imam nešto protiv tebe, ni slučajno. Dobre, ja nemam HP-a. Dobra, ovo je neka plebara najveća što je najjače. Bože me, sačuvaj! Daj mi, recimo da imaš neke bandaže, imaš da... 6 kilova! Molim, nani? Pa puno na SM... free donacije, da imamo šta je rekao. Free donacija kaže... Hoće li biti Lola? Užeglo jaje. Veliki pozdrav za tebe, da, definitivno će biti Lola. Imam streamove sa Lolom, okej. Ali nikad do sad nisam samo LOL streamovo. Onako, ceo stream da posvetim Lolu. Ali definitivno će biti i toga. Pavle, kada je, hvala na subscribe. Kad će reakcija na fanpage-ove? Pa ja sam već snimio reakciju na fanpage-ove. Imao sam prema tebi malo poštovanja pre ono kačenja četova i drugih sranja. Jovice, hvala se pravi, brate. Juj. Ok, ajmo mi polako u zonu. Realno lepo smo nalutovani, imamo sve što nam treba. Samo da im da li tamo ima riftova, nema, okej, moramo da uzmemo ovdje. Jovane, hvala da se čekaj, brat. Joj, samo mi stigne novi fon, znači jo... Ništa, ajmo. Bravo, tešću. Ovdje ima čestova 100% stoji nije. Nema, molim, nani. Okej, daj mi ovo. Flex 6, hvala puno na subscribe-u, brat. LOL! LOL, šta je ovo upravo bilo? Nice, lik ima dva big shield. Ne brej. A, zona, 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 zona. Vidim šta sam još mogao ponesi. Pa ja ponesem glider, zašto nemam ništa druga ponesu. Dobra, kakav... Lik me nije... O, još jedan Galaxy skin! Krade mi skin lik. Ali koliko ovo usporen glider, znači, bože me sačuvaj. Da li da idem na onaj Galaxy skin da ga ubijem? Gde si Galaxy? Uou, pa ti skitovan, druže. Oči, oči. Galaxy na Galaxy! Ko je jači Galaxy? Pa ja sam jači Galaxy, bre! Samo što mi skinu dosta HP-a, iskreno. Galaxy na Galaxy, a? Realno, retko je vidjeti dva Galaxy-a da se fajtaju.
treba mi ovaj. Okej. Ja sam moram stignem do zone, a pogledajte mi HP, ja moram pod hitom da se hitam. Dobro, nisam to teo da iskoristim stvarno. Neki bandaži, nešto. Nešto, bilo šta, guys. Imam campfire, ali neće on biti dovoljan, brat. Kako ovdje nema? Kako ovdje nema onaj... vending machine? Štucam. Dobra, ne mogu ja ovako da igram. 8 killova game! Ne može da se pobedi, brate, sa ovoliko HP-a, znači ja sam jedan hit. Ne, ovo ne može spod... A kako je spor glider? Tony, hvala puno da subscribe. Ajde, zono, brate, sužavaš se pola sata, brate. Nisam teo da opalim metak za svaki slučaj. Ajmo polako u zonu. 8 živo, 8 kilova. Na. Ovo će biti zajman. Dobro je, druži. Okay. Just take on, guys. Just take on. This kill, 10 kill game. Neću da uzimam pušku. Full item. Full item, idemo. Reši ih bre, tako je, facku RS, velik pozdrav za te. Mihajlo Miličević, pozdrav iz Novog Sada, snimaj više o fanpage-ovima. Hvala puno na donaciji SMS, brat. Snimat ću, bit će toga još 100%. Peta live, jebote, peta live, a dosta je mala zona, iskreno. A, slučajno. Odlično, ovdje nema nikog. Daj mi big shield i bit ću najsretniji čovjek na svijetu, jedi gledam. Uuu, pa neko je ubijen ovdje ispred mene, upravo sad. Uuuu, okej. Aaaa. Ne, da sam te promatio! Ovo ide ka meni, za ne, da. Okej. Šta? Kako je? Aaaa, ovo je znači u update-u, aaaaaa. Šta je bre ovo? Igrači, zapratite me na Instagramu, pozdravljam posle gejma, ko me zaprati, znači Dešić, donja crta, Marko. K
Ko me zaprati na Instagramu, pozdravljam u sljedećem gameu. Ne u sljedećem gameu, nego sad. Kako ti nije ovo hitovalo, objasni mi. Tešić donja crta Marku, ko me zaprati dobija pozdrav, znači pozdravljam sve redom. Moderator, ispamajte moj Instagram, slobodno. Ne, ubagujem. Kako su ovo scream mečevi, šta je ovo? Ne vidim lika odakle puca. Uuu, odlično. Igračine, Tešić, donja crta Marko, ko me zaprati dobija pozdrav V. Znači, aaa, dobija pozdrav u poslu ovog gamea. Tešić, donja crta Marko, brzo ispamajte taj follow, ajde. Nauči triple pump, pa znao sam ja triple pump dok je pump mogo da radi i double pump i triple pump. Dobro, tu su dvojica, fajtuju se, brat. Like to stream, ako već niste, idemo do 1000 lajkova, ima 942 lajka, okej. Ostao sam ja na jedan. Veš bi. GG, zapratite me na Instagramu, sad ću odmah da pozdravim svako ko me zapratio. Jajmo, grga u chatu, 11 killova game, sviđa mi se game, odličan je. Nešto igračine, to je bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživali i nadam se da vam se svidio ovaj Fortnite gameplay. A ti koji ovo gledaš, ako se nisi subscribeo na kanal, ja bukvalno ne znam šta čekaš, klikni to subscribe dugme kako bi postao član igračina i uključi ono zvonce koje je realno najbitnije. Hvala puno što ste gledali.